Ja sam Borko Jovanović, radim trenutno kao managing direktor Akulin Infoteka, švajcarske kompanije koja radi u domenu reprezentacije investicionih fondova u Švajcarskoj, Evropi i sada Južnoj Americi. Tu sam već neko vreme, dosta sam se bavio finansijama, pre toga i informacijnim tehnologijama. Generalno, ono što sam stekao kroz Kutrugli je znanje koje mi je bilo neophodno da povežem IT tehnologije, biznis i sve ostalo što mi je bilo potrebno. Moja poruka za mlade je da krenu, da se odluče na taj korak, da završe neki MBA, ali da ne zaborave da za par godina se vrate i to ponovo urade, da neko svoje znanje ili refreshuju ili dođu do novih saznanja. Definitivno neophodno je neki kontinuitet u edukaciji koji moramo da nađemo na jedan ili drugi način, a Kutrulijev način je za mene bio pravi način. Ja sam Kutruli alumni.